Stani. Hoćemo li dalje? Nećemo dalje, Gvozdene. Prenesi, komesar napred. Prenesi. Komesar napred! Komesar napred! Komesar napred! Pravac Kolibe. Učo, šta je? Dosta je s bežanjem. Zanoćemo ovim kolibama. Moramo do Belog kamena, tamo je veza. Pošalji kurire. Mi ćemo ovdje ostati. Pučo! Nemci nam idu po tragu. Neka idu. Prenesi, komandir je napred. Komandiri napred! Komandiri napred! Komandiri napred! Komandiri napred! Penzije malo, pobogu. Umorio sam se vala iza svoje unučiće. Kolena su mi se rasušila. Ne mogu više. Prekinuta je veza sa okružnim komitetom. Sada moramo sami da odlučimo. Svašta se gunđa po četama. Šta ima da gunđaju? Sneg pada da sahrani mrtve. Biće mećave. Izgubit će nam Nemci trag. Da, ali samo za nekoliko sati. Ovo je posljednja noć u kojoj sami možemo da odlučimo o svojoj sudbini. Učo! Pa dobro, šta ti misliš? Treba zasesti za bukve i čekati ih na cev. 8 metaka, 8 Nemaca. 100 put 8 i ode puk. A ako borac ima samo 8 metaka? Ne čuva se odred manevrima. Kuda? Treba biti lud ili očajnik pa ići sa Jastrebca. Ipak sam zato da se napusti Jastrebac. To je najobičnija avantura. To je kukavičluk. Kako to govoriš? Radi se o biti ili ne biti Nema odreda. tu filozofije. Ja mislim, Pavle, da je tebi uhvatila panika. Vas je uhvatila panika, a ne mene. Ja se slažem sa Učom. Onda ću sazvati partijski sastanak. Novak, tu je. Milutin. Po vatrama Nemci su blizu. Ko će u patrolu? Ja ću. Čekajte. Na dnevnom je redu samo jedna tačka. Šta da se radi u ovoj situaciji? Zar vi to u štabu niste rešili? Mi se u štabu ne slažemo.
Drugovi, treba da čujete o čemu se radi. Vuča predlaže da se ostane na Jastrepcu. Ja mislim da treba da se podelimo. Jedna grupa da krene preko Morave u Šumadiju, a druga u Kopaonik. Tako je. Ja sam odlučio da ostanemo na Jastrepcu. Samo ovdje, gdje smo mi, kao kod svoje kuće. Mi možemo preživjeti ovu strahovitu ofanzivu. Pavle predlaže marš u duboku neprijateljsku pozadinu, punu garnizona. Zar sa ovakvim odredom, goli i bosi, bez hrane, u ovakvom snegu, to je ludost. Ja snosim vojničku odgovornost za odred. Pred partijom ja odgovaram za odred. U ostalom, nama su dobro poznate tvoje oficirske ambicije. I tvoje pretenzije. Neiskren si. Samouveren. Druže Pavle, šta je ovo? Vaše lične svađe će da razbiju jedinstvo Čelije. Pa vas dvojice ste najbolji prijatelji. Zar sad ovako? Zato, drugarice, što Vuča misli da u ovom ratu treba da bude Hajduk Veljko, a ne partizanski komandant. Zato što je rezervni poručnik smatra sve nas neznalicama, avanturistima. I zato što se drugu Gvozdenu ne ratuje daleko od svoje kuće. Zato što sam poručnik. Zato je odred pod mojom komandom i sačuvan. Mogli bi da se ne hvalimo, druže Vučo. I da ne zloupotrebljavamo autoritet partije. Čekajte, bre, ljudi. Šta je ovo? Kako je to? Kad komesara uhvati panika. Ja vršim svoju dužnost. Molim drugove da se izjasne. Čuli ste? Jasno je sve. Pa šta kaže okružni komitet? Zato što smo ovdje zanoćili, izgubili smo vezu. Da uspostavimo vezu. Ja sam za Pavla. Partija nikad ne greši. Bolje da sačekamo. Najbolje. Ne. Odmah da odlučimo. Sačekamo do iduće noći. Od koga Boga da čekamo? Slažem se sa Vučom. Slažemo se. Drugovi, ovo su posljednji trenuci. Sudbina odreda je u pitanju. Da sačekamo direktive. Jel se slažete, drugovi? Gvozdene. Sastanak je završen. Vučo, zašto sada ne možeš da se složiš sa mnom? Koliko smo noći podelili nas dvojica pod jednim šinjelom? Šta je vama dvojici? Nisi u pravu. Razmisli Da razmislim. O čemu? Šta? o svojoj odgovornosti. Dokle ćete da se borite? Stalingrad je zauzet. Tito je razbijen u Bosni i sa ostatkom štaba beži po planinama. Ko se ne preda do prvog... Nemački letak, bačen iz aviona.
Pavle, šta će biti sa nama? Hoće Aramije da prekolju Srbiju. Sve krenulo na nas. I šlem, i šubara, i šajkača. Vidiš li ove mučenike? Sve će to izginuti. Evo, ovaj će poginuti. Neće više biti gladan. Plašljivi, a takvi ginu. Jadno čače, došlo sa značkom partizana. Kaznio sam ga. 10 dana bez municije. Jevdo, kaži komandiru da mu odmah da municiju. Ovaj lopuža neće. I ovaj će poginuti. Trapav je. A njegova majka me molila da ga pustim iz odreda. I ovaj će, lud je, ne čuva se. U svakom selu ima po jednu devojku. Zbog toga ga nisam primio u partiju. Laže i taj student. Ovo je Schneider. Ja ili Huđa. Ko je u pravu? Ne znam. Ti to moraš da znaš. Kaže, ćutat ću kao panj. Da li sam u pravu? Huđa je bolji vojnik od mene. Nikada nije pogrešio. Ne. Ja znam da sam u pravu. A žrtve? Taj strah od žrtava. To bedi daje tako dugi vek. Drugarice, šta to radiš? Eto. Danas je Nova godina. Nova godina? Srećena Nova godina 1943. Kome? Jel uči? Svima. Vučo! Obezbeđenje mora da se povuče! Pokret! Nemci nam idu po tragu! Drugovi! Drugovi! Za umor neću na čel! Ko ne može da ide, neka ostane! Je li jasno? Je li jasno? Ajde, druže! Ajde!
Šta je? Smrtno sam sam. Ajde. Ajde. Ko je pošao sa mnom? Ne sme zaostati. Svena! Ajde, hvala. Pretrpite se, drugovi, još samo malo. Treba prvo da proprtimo. Komunisti napred! Treba da proprtimo do Sokolovog kamena. Ne mogu više. Osam dobrovoljaca napred! Ja ću prvi! Evo vi, druže Pavle! 4, 5, 6, još dvojica! Još dvojica kad kažem! Ti da ćutiš? Ja sam komandant. Ne galami! Još dvojica kad kažem! Evo ja ću. Ne možeš ti, Marci. Mogu, druže Ućo. Onda još jedan! Evo ja ću. Ajde! Pokret! Vezira druga nosila! Se sila. Nećemo stići do mraka. Nećemo dalje. Ovdje ćemo prihvatiti borbu. Napravit ćemo zasedu. Drugovi! Ovdje ćemo sačekati Nemce. Zapamtit će nas. Da pokupim još municije za mitraljezca. Idi. Milutin.
Munjo! Da ja ću da pucam. Ne, ti si lud. Pobeže u potok. Nisu nas primetili. Spase nas Munja. Samo da on ne plati glavom. Ne pucaj bez komande. Evo glavnine. Biće loma. Bojana, ćuti. Ej, zašto baš sad? Alaktilena! Uco! Uco! Bojana! Bojana! Ajde, pokaži šta ti imaš u torbi. Još, izgledi konzerve, sad sakriješ. Posle rata neću da stanujem u kući koja ima više od 2 stepenice. A ti misliš da ćeš da preživiš revoluciju? Ispali ti plecke kao ravnici, a granatiri tu uzeli na zub. Gricka nešto. Šta? Gricka šećer, a? Šta su te ptice? Sram te bilo, jede šećera ranjenicima da dajemo sneg. Ajde, Kalpo, ne tere mi ti tu neku komunu. A, tebe čekamo! Dedar one cigarete za uču. Bravo, komentare. Gde je ono? Daj mi! Evo. Zaplenili smo tvoju fotografiju. Vidi svoju priliku kad si je pačkao u komuniste. Kaži pravo da ti je milo što ti sliku gledaju nemački generali. Nisam se nadao da će onog golobradog studenta koji se odvarao plavojkama nositi ceo puk grenadira u rancima. Vidite kolege, ovaj isti Pavle, kad je Nemačka napala Rusiju, dotrči u moju radionicu i vikne: Rusi puštaju padobrance. Rat je gotov za mjesec dana. Iduće noći palimo vatre, čekamo ruske avijatičare. Kad ono? A što si od torta ispustio rende kad sam ti to rekao? Mučo, ovo je za tebe. Cigare. Nemački. Daj, daj. Kako ti ruka? Ništa, okrznuli. Vidjeli ste im, napravili smo noćas. Nema više povlačenja sa Jastrebca. Dobro, u redu. O tome sutra. Samo se ti dobro odmori. Ne brini. Hoćeš? Da napustimo Jastrebac. Zašto? Da ostavimo narod koji nas hrani i čuva.
planinu vašu. Bojana, molim te operi mi desnu ruku. Došlo mi tako nešto teško. Moja porodica nosi prezime Živić, a svima mojim precima kao da je jedini cilj bio da odrastu za rat. Roda jedinca za idući rat, prije nego što i sami poginu u ratu. Čudno je, Bojana, ta naša krvavita sudbina. Imali smo svega 2 zanimanja, zemljoradnju i ratovanje. A drugi narodi stvarali nauku, industriju. Često sam o tome sanjao dok sam učiteljevao. To je za mene revolucija. I žao mi je što će u ovom ratu uginuti Loza Živić. Zašto tako govoriš? Mislim na svoju decu. Nisam se oženio. Bojana. Voliš li ti decu? Svašta govorim večeras, Bojana. Razumem te. Teške stvari preživljavam posljednjih dana. Strah me što se Pavle i ja ne slažemo. Prvi put. Molim te. Večeras ne govori o ratu. Govori... Pričaj nešto o nama. Šta će posle rata biti sa nama? Ja mnogo verujem. Kad bi mogao da mi govoriš o tome... Dođi ovamo! Brzo dođi ovamo! Gvozdene! Gvozdene! Šta je? Šta radiš tu? Čuješ li? Čujem. Neka vojska. Nije to vojska, to su seljaci. Snjava je dole, stiže. U selu. Misliš odmazda? I jutros je tako pucalo. To je zbog sinoćne borbe. Ne verujem. Sva bi sela pobjegla u planinu. Kažnjavaju narod što nas pomaže. A? Ako dođe do borbe? Gvozdene! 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 tebe, Gvozdene, nesrećo naša. Ne zbog nas, deda Vaso, zbog slobode. Dajte mi slobodu,
jede prvo. Da založimo vatru i ogrejemo decu. Možemo stati bez sebe. Ne galami, dim se neće vidjeti. Naći ćemo suva drva. Ako neprijatelj naiđe odrede u blizini, branit će vas. A sad se smirite. Bre, ali je ovo vašar. Nikola, idi donesi nekoliko šatovskih krila i šinjela. Ajde brzo. Slušaj, komisare, treba nam čvrsta komanda. Sine, kotane, udrite švabe, bugare i gde god stignete. Mislite li vi, ljudi, da mi nemamo razumevanja za vaše žrtve? Mi smo pošli u borbu da vas spasimo. A okupator udara baš na vas, goloruke. Vrši odmazdu. Pali. Strelja. Nemci hoće da vas zatru. Mi, ljudi, moramo da se borimo. Sine moj, ne boj se. Ne boj se, čekaj, partizan. Ovo je propast. Za koga čovjek se bori? Sve su zatrli. Zašto? Zašto? Oni su ljudi bez duše. Ne osjećaju. Ne misle. Zar je to? Zar sam ja? Sve ću im reći. Sve. Evo te. Vidiš li? Sve smo ništa. Sve su sastavili. Sve za koga pre da se borim? Povucite se u šumu. Strašno je to što mi danas preživljavamo. Strašno je biti sam. Ali ti i ja moramo sve da izdržimo. Pustiš li se očajanju? Gotovo je s borbom. Kako očajanje? Zar ne vidiš da zbog nas uništiše narod? Jesi li ti komunista? Ti si komesar. Partija ne smije da radi ovako kao što mi radimo. Kako mi drugčije da radimo? Pa dobro, učo, zar ne vidiš sve ovo? Gvozdene, druže.
Da razgovaramo kao drugovi. Izmenio si se. Ovo je uništenje. Treba da sačuvamo narod i odred. Jedini izlaz je rasformiranje odreda. Jedini! Rasformiranje odreda. Ne smeš. Zar to je izlaz? Gvozdene, ne smeš tako. Ja ni po koju cenu neću dozvoliti rasformiranje odreda. Ti si, Gvozdene, potpuno demoralisan. Nisam se demoralisao. Nisam zato da se prestane s borbom. Čuj, da ti kao drug i prijatelj kažem. Neću dozvoliti nikakav razgovor o rasformiranju. Napuštanje Jastrebca jedini je izlaz iz ove situacije. Mi to noćas moramo sprovesti. Ne slažem se! Ne slažem se! To je potpuna propast odreda! Ja ću sprovesti to što sam naumio. Ili me neće biti. Hoćeš još i izdajnikom da me napraviš! Sramota! Gvozdene. Nas dvojica više nismo jednomišljenici. Dok sam ja živ, odred se neće rasformirati. Ja moram. Nemci nam zalaze onom kosom. Moramo da krenemo. Izvrši nov raspored ljudstva u 2 čete. Ja sam protiv. Iz vojničkih razloga ostajem pri svom. Ja ne dam da upropastite odred. Više od polovine seljaka. Ja sam mobilisao u odred. Zajedno sa vama nosim odgovornost za njega. Ja ne dam! Ne dam! Lakše. Nemoj da vičaš. Smenit ćemo te sa dužnosti zamjenika komandanta. Nesi! Evo brže! Kako si me ti ostavio? Izmenjuj me! Odred! Mirno! Možeš. Samo brzo. Nemamo mnogo vremena. Drugovi! Mi večeras napuštamo Jastrebac. Podeljeni u čete izvršćemo manevar u 2 pravca. Od svog postanka odred nije imao teži zadatak od ovog. Samo kukavice i oni koji su se vezali za kućni prag mogu da se plaše takvog poduhvata. A ja sam, drugovi, ubeđen da u našem odredu nema kukavica. Sem jednog. Ko je kukavica? Ko neće da se bori? Nek ide kući! Bez kukavica smo jači! Jel među nama tako? Kome ti to govoriš? Šta je to sad, Pavle? Šta je taj? Njegovo ime! Vidimo ko je taj. Ko je taj, druže komesare? O kome je reč, druže Pavle? Jedan takav postoji. To je, drugovi, Vošten! Zar on izdajnik? Nemoguće. Šta je on uradio?
radio! Čustite da čujemo! Da čujemo Gvozdena. Ja vam saopštavam da je on smenjen sa dužnosti zamjenika komandanta. Nije istina. Ti me nazivaš kukavicom, a Neuča se ne slaže sa tvojim planom. Govori u svoje ime. Dobro. Pavle nas vodi u propast. On nas baca u setnička gnezda. Doživjet ćemo potpun poraz. Nema poraza! A on to čini na svoju ruku. Okružni komitet nije izdao tu direktivu. Gvozdene! Nije tako! Mi se slažemo s Pavlom. Ti si oportunist. Ja ne idem ni kuće na Trepca. Nama su popalili kuće, pobili decu, uništili su toliki narod. Ja neću da ratujem za pustu zemlju. Svi vi drugovi koji ste iz ovog kraja, kojima su kuće jutros ostale puste, za mnom, ja vas vodim, za mnom! Aj! Karki! Razoružaj ga! Čuješ li, razoružaj ga, hajde! Razoružaj ga kad naređujem! Ne dam oružje! Ti meni više nisi komesar. Sam sam se naoružao. Dale oružje! Drugovi partizani, vidite li ovo? Šta stojite kao strine? Zar dozvoljavate mene da razoružaju? Šta se ti mešaš? Mene da razoružaju! Šta hoćete od mene? Zar dozvoljavate? Ja sam komunista. Ja mogu i bez oružja da se borim sa vama. On više nije komunista. Razbije odred. A to je izdaja. Njemu će suditi vojni sud. Drugovi, u vojni sud predlažem Uču, Žarkog, Nikolu. Ne, čekat bolje. Predložite vi. Mališa, ajde u patrol na onu kosu. Brzo. Vuksana! I Vuksana! Treba još jedan! Evo ja ću! Primate li ih? Primate li ih? Vi se povucite i odlučite. Čuli ste sve. Koju kaznu predlažete? Žarki, saopšti presudu. Vojni sud
druga Gvozdena na smrt! Ne! U najtežem momentu naše borbe Dosta. pokušao da izazove... Ne brokaj me više. Vi sada nemate vremena da raspravljate o pravu. Vama se žuri. Nemojte zbog mene da gubite vreme. Evo, drugovi. Ko nema dobar kaput, neka uzme moju gunju. Čarki, pođi ćeš jednim izvrši kaznu. Ne treba drugi. Zdravo, drugovi. Izvadi krpicu iz mašinke. Eksplodirat će ti cijev. Zašto, bre, Gvozdene? Šta ti bi, sunce ti Božije? Puštaj! Puštaj! Čuješ li šta ti govorim? Čuješ li? Čega se bojiš? Pucaj u glavu samo odmah! Obeziš! Šta čekaš? Ajde! I tako su to veče dve čete napustile Jastrebac i pošle svaka za svojom sudbinom. Mučo, pa... Drugovi. Drugovi. Nećeš sutra na okolnim kosama. Gdje je Učo? Učo! Povuda se ne može proći. Ej, slobodno krvopila. I voćke će se osušiti. Ne bogoradi. Naše krvi. Za mnom pokret. Sve će ostati pusto.
Velika Gvozdenova kuća. Šta? Deca mu izgorela u kući. Može li čovjek da živi, a da ne osveti ovaj užas? Nemci, osvetit ću vam se! Ko je vama naredio da se povlačite? Ko je vama naredio da se povlačite? Zašto na mene vičeš, druže Učo? I ljudima je bilo teško da gledaju onu strahotu. Pokolebali su se. Da se povučemo dublje u planinu. I da pokušamo proboj na drugo mjesto. Nećemo više pokušavati. Zašto? Pa to je odluka partija. Tako je. Ostaćemo na Estrovcu. Tu ćemo se boriti. Ja sam komandant, ja odgovaram za odred. Dok sam ja živ, odred neće propasti. Pokreti. Pokret! I dok se oko Uče sve nepodnošljivije stezao obruč, Pavlova četa se u toku te noći srećno provukla kroz blokadu i spustila u ravnicu. Četnici. Voz nekoga čeka. Da. Kosova će zaletiti Moravu. Moramo noćas da pređemo. Moramo. Tiše. Nema kurira. Nešto mu se dogodilo. Nema kurira da se javi. On poznaje vodeničare. Ako on ne nabavi čamce, ko će? Šta govore u odredu? Da je bio hrabar. Hrabrost je moralisanog očajnika. Uspjeli marš preko Morave, spašćemo odred. I opravdati kaznu nad Gvozdenom. Kurira ne čekamo više. Treba sami da potražimo skelu. Noćas moramo preći Moravu, makar kasili. Ima da se pamti kako je naša četa pregazila Moravu. Dede Moravci, trkom, pretražite obalu. Posjetili su nas. Komesare, skela je potopljena. Treba žuriti. Ajde. Skela je stala! Nije stala!
Pavle, skela se nasukala. Šta ćemo sad? Ne dište vrućinu. Tišina, ništa drugovi, bez panike. Ovako glupu smrt nisam očekivao. Veslajte puškama. Prekinut će se sprovodnica. Šta ti znaš kad se prelazi Morava? Čiči! Smirite se, a vi s fotela zapnite. Pustite skelu maticom! Drugovi, nije tako strašno kao što izgleda. Privucite sprovodnicu. Pusti sprovodnicu! Odgurat ću je do obale. Ako prebaci sprovodnicu, spaseni smo! Ne mogu više. Pavle! Štripujte samo. I dok je Pavlova četa kao bujica provalila u Pomoravlje i rasla iz dana u dan veliki i moćan odred, Vuča i nekoliko preživjelih partizana sve su više malaksavali u beznadežnim borbama. Noć u dolini Morave. Komu je ubio majku i brata? Govorite. Sve ću vas postrejati! Ja sam nevin. Luka Ristić. Ja sam nasilno mobilisan. Ne pitam te to. Miloš Stepanović. Spasenović. Spasenović. Brate, Srbin si. Dete mi bolesno. Ima zapalenje mozga. Zašto ste mu ubili majku? Jer zato što ga je rodila da ginem i pati za vašu slobodu. Nije lepo što kažeš da smo ubili majku. Jesi li služio vojsku? Odgovaraj na pitanje! Dečko ima 16 godina. Zašto ste ga ubili? Ne znam, živa mi deca, ne. I tebe streljam. A ti? I on iz naše brigade. Kako zoveš? I tebe ću da streljam. Sve ću vas pobiti! Sve! Sedi, sedi. Šta je ovo?
radiš? Sve ću ih postreljati. Svi su koljaši, svi su izdajice. Zar ti misliš da smo mi prešli Moravu? Da postreljamo sve što smo zarobili? Moj Žarki. Jadno bi naša politika izgledala kada bi je mi tako vodili. Mi treba da se borimo za ljude. Da ih pridobijamo svojom širinom i razumevanjem. A što oni naše porodice kolju? Što kolju partizanske majke? Braću? Mi ne smemo da se svetimo. Mi smo komunisti. Znam šta ćeš da mi kažeš. Nije ovo partijski sastanak. Ovo je rat. Ovo više da ti se ne dogodi. Ti si član partije. Kako smeš? Ti si komandir. Sramota. Ubili su ti majku i brata. Meni. Tebi. Malo pre su mi doneli izveštaj iz Kojevci. Kada? Noćas. Svi smo mi nevini. Od okružnog komiteta. Dragi drugovi, smatram da ste pravilno postupili što ste napustili Jastrebac. Drug Pavle piše nam da je streljanje Gvozdena bilo neophodno i pravilno. Kako da drug Pavle nije ranije primetio Gvozdenovu idejnu slabost i demoralizaciju? Streljanje Gvozdena mi ocenjujemo kao vašu paniku. To je najteža politička greška koja je učinjena od osnivanja odreda. Gvozden je imao velike zasluge za partiju i odred. Dužnost je druga Pavla bila da takvog čovjeka čuva. Ne slažem se. Sramota! Ako se tebi nešto desi, ja ću! Šta misli komitet? Pa ti si spasao odred! Ti si drugo! Ne slažem se! A da Gvozden nije streljan, odred bi propao. Da! Hajde da bacimo puške i idemo kući. Gvozden komunista. Ostavite me. Ubijaju, a ja streljam. A postao sam komunista zato da čovjek više nikada ne ubija čovjeka.
Sloboda po svaku cijenu. Kako izdržati? Sve izdržati. Protiv svih izdržati. Ne mogu više. Majka, brat, Gvozden, na mojoj savesti. Odred na mojoj savesti. Komesar sam. Nikome ne smijem da kažem koliko mi je teško. Žao mi je, Pavle. Drugovi te nisu razumeli. Kad im objasniš, Gvozden nije mrtav. Ostaje savest. Gvozden. Majka. Brat. Daleko je sunce. Kurir kaže da Vuča nije napustio Jastrebac. Nije? Tišina je na Jastrebcu. Vuča. Tišina. Patrola javlja da nas Nemci otpuljavaju. Morava je blokirana. Morava je blokirana? Dovlače artiljeriju. Kuda ćemo? Uči. Na Jastrebac. Moravu nije moguće preći. Moguće je. Moramo preći preko mosta. Kroz Vrošicu. Da rizikujemo veliki odred. Za sve što smo mobilisali sada da izgubimo. To je jedini izlaz. Tu nas Nemci ne očekuju. Kreću napad. Naredi pokret. A šta ćemo sa zarobljenicima? Trejat ćemo. Ne. Gde je hrana? Nismo mogli u selo. Naišli smo na nemačku zasedu. Svuda gore po kosama su Nemci. Otkud zaseda kad nije pucalo? Vi sigurno niste čuli. Lažete! I vi ste partizani. Zar u nas sumnjaš? Kukavice! Natrag po hranu. Gvozdenovi seljaci su nas najurili. Vetane nas! Idi sam! Čekaj. Hoćeš da me streljaš kao Gvozdena? Pucaj! Eto ti je tvoj Jastrebac. Zašto smo ostali ovdje? Zašto si promenio naređenje? Ja sam naredio da tu ostanemo. Ja odgovaram. Nemci ne mogu da nas unište. Zašto da drže toliku vojsku za nas nekolicinu? Nemci će se povući.
Učo, glad je dotukla ljude. A kad bukne proleće i kad ulista planina, tada će se razgoreti Srbija. Naš odred će postati vojska i zauvek sići sa planine. U njoj će ostati samo Gvozden. Treba napadati. Stalno. Sam ću napasti. Sam. Drugovi! Učo! Drugovi! Mi moramo danas tući Nemce! Moramo danas pobediti! Mi moramo danas pobediti! To su naši. To su ih Nemci obesili. Opkoljeni smo! Brže! Beži! Beži! Propast! Za nama su! Hajde! Moramo po hranu. Hajdemo u moje selo. Stanite! Ne bežite! Hleb. Mali šof! Dobro večer. Pusti me. Šta ti je? Tu plačeš, a drugovi gladno čekaju. Ti si. Ima li još ko? Nema. Jelina, kakva je situacija kod vas u selu? Šta je grdnog sveta pobijeno, da vi znate. Svi misle da ste vi na Jastrebcu uništeni. Donosili su mrtve partizane i pokazivali ih po selima. Nano, brzo stavljaj guberice na prozore. Živa nisam bila, dok nisam čula da se preko Morave pojavio veliki odred. To je Pavle. Pavle ima uspjeha. A moja čest. Pogrešio sam. A Gvozden, moj brat, i on je bio sa vama. Ostao je gore. Ostao gore? Ostaće gore. Razvodnik, u 4 budi za pokret. Rano je. Dragane, ajde na stražu. A
vi ostali na spavanje. Neki, koružu! Gađi nam! Neki! Ajde tamo! Jeo! Drugovi! Ranjenici su ostali u kući. Ranjenici! Juriš! Poslednji juriš! Šta si rešio? Da se povučemo i da sačekamo iduću noć. Već se razdanjuje. Idemo pravo preko mosta. Ja vodim grupu na bunker. Dockanje. Već je dan. Kome hoćeš da dokažeš svoju hrabrost? Ako neko od nas treba da ide napred, onda idem ja. Ti nikako. Od toga zavisi uspeh čitave akcije. Ja lično hoću da je izvedem.
Ne sada. Napred, drugovi! Eno ih! Zdravo, drugovi. Druže Pavle, drug Brka je u Slatini. Došao je da izvidi tvoj Gvozdenov slučaj. Moj Gvozdenov slučaj? Pozvan si na odgovornost. Žarki! Odred pravac Slatina!